Biciklisti kao učesnici u saobraćaju veoma često su životno ugroženi, a razlozi su mnogobrojni. Vozači su vrlo drski i ne vode računa o biciklistima. Sviraju, ne poštuju metar i pol od bicikliste, nemamo mesta na asfaltu dovoljno da se ponašamo kako bi zaista trebalo se ponašati na putu. Problemi su u stvari vozači koji nam idu iza leđa, onda na primjer kada se uključuju na kolovoz, desilo mi se baš evo recimo ovdje sa parkinga da mi je isto auto izleteo, jedva sam izbegao. Pa najviše suočavam s problemima u letanju, u makazici kad obilaze, znači su kola nas uopšte ne konstatuju. Članovi neformalnog udruženja Pazovački biciklisti organizovali su akciju Zaštitimo bicikliste u okviru koje su okupljeni biciklisti prešli rutu od Stare Pazove preko Nove Pazove do Starih Banovaca i nazad. Želimo da pokažemo znači, da biciklisti postoje znači, kao ravnopravni učesnici u saobraćaju. Želimo da se založimo malo aktivnije za izgradnju biciklističkih staza, kao i da promovišemo malo bezbednost biciklista kao učesnika saobraćaju. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova dao je podršku ovoj manifestaciji jer imaju zajednički cilj, a to je da se smanji stradanje biciklista u saobraćaju i da se u isto vreme promoviše razvoj biciklizma. Mi ćemo se truditi u budućem periodu da sa svim partnerima i prijateljima utičemo na to da se sve više koriste bicikli, da radimo projekte biciklističkih staza i da uspemo čak da uradimo i da se one izvedu. Zašto? To je jako bitno da se biciklisti kao kategorija učesnika u saobraćaju odvoje od ostalih motorizovanih kategorija. Ovom prilikom organizatori su pozvali što više biciklista da im se pridruže u narednim akcijama.